Jel, klinjo, šta si ti šetaš ovako kasno bez roditelja? Evo ništa, malo u šetnju. Dosadile mi igrice pa roditelji spavaju. Čiko policajac, mogu li vas nešto pitat? Pitaj. Znate, ja mogu dokazati da ste vi policajci glupi. Ajde da čujem. Pa lijepo, koliko možeš pojest krofni na prazan stomak? 6. Eto, vidiš da si glup. Nisi pojeo 6, nego 1. Slušaj, šefe, ja ti mogu dokazati da smo mi policajci glupi. Dokaži. Koliko si krofni pojeo za doručak? 5. Da si rekao 6, sad bi te zajebo.